Na prigodnoj svečanosti povodom uručivanja svedočanstava u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu, razredni starešina Jovan Ivković je svojim učenicima poželeo sreću i uspeh u daljem školovanju uz poruku da su im vrata škole uvek otvorena. Vi znate da je cilj svih nas bio da vas na što kvalitetniji način izvedemo iz tog sveta detinjstva u ono što se zove, da kažem, neka prva mladost ili cvet mladosti. Sve ono što ćete vi u buduće proživljavati je tek život, a mi se nadamo da smo, eto, nekim svojim primerima, svojim znanjem i iskustvom, koje smo, eto, nesebično delili sa vama, da smo u tome uspeli. I kao što smo i rekli negde u filmu, naš uspeh će biti to neko obostrano zadovoljstvo ako bilo šta od toga primenite dalje u životu, jer to je zapravo celoživotno učenje, ovim se ne završava vaše obrazovanje, čak i oni koji se možda neće školovati dalje, učit ćete, jer život vas u stvari na to navodi da učite i da se stalno savršavate, a kuda će vas odvesti, to je već sad stvar sreće i nekih drugih faktora. Danas je za nas posebno svečan trenutak kada ispraćamo još jednu generaciju osmaka. 24 učenika je završilo 8. razred u osnovnoj školi Jovan Šerbanović. Upravo smo im uručili diplome, posebne diplome i nagradu đak generacije. Ove godine za đaka generacije proglašena Lana Lazarević. Takođe smo imali i učenicu u 8. razredu, Lauru Pavlović, koja je osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju iz nemačkog jezika u specijalnoj kategoriji. I imali smo različita druga takmičenja koje su osvojili učenici 8. razreda. Naša škola i kolektiv naše škole je ponosan na naše učenike, pre svega na njihova znanja, postignuća, njihove stavove i vrednosti i nadamo se da u svet ispraćamo odgovorne, poštene građane. Đak generacije je nagrađen zlatnikom sa logom škole, a učenica koja je osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju nagrađena je besplatnom ekskurzijom i poklonom u vrednosti ekskurzije. Ovo je druga generacija koju ja ispraćam i jednako sam ponosan svaki put. Nadamo se da smo ih ispratili tamo gde treba, sa puno životnih vrednosti koje su naučili kod nas. Bilo ih je 24 i svi su pokazali vrlo solidne rezultate i na završnom ispitu. Ovih dana je lista želja i verujemo da će gotovo svi upisati ono što su želeli. Sve u svemu je jedna vrlo ovako vredna i ambiciozna generacija na koje je ponosan ceo kolektiv škole.